to rekla prošle nedelje kad si mi rekla ili lažeš sada? Kad si lagala, pitam? Reci mi, pričaj. Ne želim da pričam. Ne želiš da pričaš? Anita, rekla sam da se pričaš, nemoj. Evo, pričam sad lepo s tobom. Ajde, reci mi, šta je u tvojoj glavi? Znači, bila si sa mnom u braku, sve vreme ti se neko sviđao, pljuvala, drkala pičku s Mateom, varala me na svadbi i za manje od 12 sati ti se neko svideo i prošla te je ljubav prema meni. Što ne kažeš lepo bre, nisam bre, bila sam s tobom iz koristi, ne sviđaš mi se i to. Ti stvarno misliš da život posle ovog što si ti uradila je ovde izvodljiv, da i ti i ja budemo u istom prostoru? Jer ti misliš da je to normalno? Pitam te lepo sad. Da ustane ovde pitanje za Matoru, pitanje za Nitu, za Anđela, kako ste lep par. I to, a ja kao sedim s veškom se, a vi pišate po meni. Hoćeš ti kupim palačinku možda? E, sledeću žurku ću ja i tebi i njemu da kupim palačinku. Da kažem, starih, dobrih reality igrača, ti to... Pitam te nešto. Govori nešto, Anita. Pitam te. Ti vodi, ja pratim... Kad si lagala? Hajde, budiš veke sad kad si već sve tu radila. Kad nisi htjela da priznaš za Matiju, pričaj makar sad. Aj sad pričaj makar. Nisam lagala. Šta nisi lagala? Prošla gutura. Nisi lagala? Ne. A šta ti se sad desilo? Ništa mi se nije desilo. Ništa ti se nije desilo. A što to radiš? Ne radim ništa. Rekla sam da je dečko lep, da je fizički lep. Okej, ne želim da se borim za tebe, znam da mi nećeš oprostiti, znam da ničemu ne vodi i to je to. Tako je. I čekala si samo neko da uđe, bilo ko, nebitno da li je Anđelo, Marko, Marković, pička, materna, bilo ko, da bi ti potrčala za kurca. Se to tako radi? Neko koga voliš. Ali ja sa dečkom ništa nisam uradila. Ti s dečkom celu noć, od kad je ušao, nisi mu se skinula sa grbača. Od kad je ušao, ideš za njim. Za Anđelo! Ma dobra, ajde, nekaj nije ništa uradila. Šta nije ništa uradila? Ne uradila je. Pa šta nije, šta nije uradila? Pa jesmo nešto uradili. Šta? Pa nije ti gledala celu noć, nije ti gledala. Brate, najbolje niko nikog ne može da gleda. Nisi kupio palačinkicu? Pa niko, nisam, to je moja palačinka. Ajde priči sad malo, šta si našao, ko je gudru u mom stanu? Šta pričaš o toj gluposti? Pa šta pričaš? Šta sve tebi uradila u životu? Pa ti meni? Ajde šta, reci. A ne bitno, a što spominješ te stvari tvoje za tvoje? Ispred banke, jer sam došla kod Danila Hadrović. Još ti se izvinila, još ti rekla Marko podnosi. Pa ja mogu da ti pričam o tom. Evo reci, reci. Pa ti znaš šta je bilo. Reci ti meni prvo ovako. Nisam ja došla zbog toga, ma mani me toga, vidi. Šta? Ti objasni. Evo reci. Ja sam ušao ovdje 11. decembra. Moj reality život je ovdje od 11. decembra. Ja živim reality život od 11. decembra. Šta je bilo pre toga me ne interesuje. Došla sam ovdje da živim, da učestvujem u reality i to. Ja možemo da idemo 4-5 godina nazad, razumeš? I to će se ponavljati milion puta. Ti si neko ko je plakao i molio me da me oprostiš, ja mu oprostim. Dobre i? Nebitno. Nisam molio, sami smo se pomirili. Nisam ti ja molio plako da se mi družimo. Kaju si se, bio mi kući, čula se s tvojom malom. I ti kod me, i opet ista priča. Ja ti kažem... Evo se, evo, završavamo sve. Evo, završavamo. Ma ne to, nego ne moram... Osim slika koje se slaže, koje je Tamara Marić rekla da je tvoje, da nije njeno, a ja poslala Đedoviću i izvinula ti se kod Hadrovića i lepo pričala sa tobom i krivo mi je što se tako završilo. Šta sam ja tebi nažal radila? Ne, čekaj, kad smo bili kod Alana posle, ti si došla, ok, bila si cirke, ovo ono... I sve ti je to rekla. Da, i nisi mi rekla izvini. Nisi mi rekla izvini, a sreli smo se kod banke Intezi, tad mi nisi rekla izvini, nego si rekla, u pravu si, ne mogu da tvrdim da je tvoje, nego sam ja posle, ja sam to vidjela, poslala Marko, Marko onda posle dalje, i rekao si ne mogu tvrdim, i nisi rekla izvini, i kod Hadrovića si rekla da sam se ja ogrešio od tebe, što se mi ne držimo posle zadruge pet. Ja sam tako odlučio, ne želim to to. Zato ti kažem, ne moramo da idemo nazad uopšte. Šta sam ja tebi, osim toga,
u životu nekad uradila. Joj, matora, ja ti kažem, možda će biti prilike kad se budemo raspravljali. Ne, ako sam ti nešto uradila, što si se mirio sa mnom, što si bio? Evo, ja ti pitam. Što si ti mirila sa mnom onda pre kako si ti sve oprostilo? Ja sam mislila da mogu. A sam mislila da kada vidiš, kad sam zavolela ovu ženu tamo, da mi nije dobro, da se borim od početka, od kad se ovo desilo, pa nisam, da kad ti dođe kurva da ti pa kaže kupi mi palačinku, da je nećeš kupiti palačinku. Pa ženu svoju ne nazivaš kurvom, valjda? Ne, kurva, ima da je nazivam kurva, ne ti ćeš da mi kažeš. Pa ne, nego što... A ti si mogu da kupiš palačinku. Onda ne treba ti bože. Ajde vidim napolju švekeru, pa neću tako ženu ili nekoga muvaj, pa da vidim kako ćeš. Ko što si muvo medijen? Hoćemo da pričamo o tome. Pa i s njim sam pričao. Da, ako ćemo pričamo o ljudima s polja, neću. Evo. Prvo, ako možeš, ja mogu da ih pominjam. Sve redom. Ja neću zato što su oni svi sedeli sa mnom, svi se meni izvinjavali, govorili neke druge stvari. Evo, nije im jasno. Nije im jasno. Onda lažu oni mene. Pa šta da ti kažem? Evo, onda me lažu oni mene. Meni je Meda rekao da ti da te vodim u Sarajevu, da si isto tako njegovu devojku ne, isto gledao. Ne, tu je meni Meda rekao. Ja nisam gledao, ja sam tamo bio sa drugom devojkom. Meni Meda rekao tako. Evo, pitaj Marka. I on, evo, kad spominješ sad njega, samo da ti tu, to ću samo reći i to je to, pošto smo oni ja sedeli nakon svega toga u kafani i on je rekao, brate, ja ne znam o čemu se radi. Ja rekao, šta se dešava? Kad me pitaš šta mi radiš, uđeš ovdje u zadrugu 6, dobiješ poruku od tvoje najbolje drugarice koju neću joj spominjem, ja ću nju da ispoštujem, on je rekla da ne voli da spominje, dobiješ od nje poruku da ja, da mene ne interesuje reality i da šta god da bude ovdje, da si ti nešto ne petiš, on, ti ideš kao po kući, pričaš o meni, on satovi, on ovo, on klošar, folinant, prošle sezone. Ti meni sad zato da prošli sezone. Pa kažem ti, nećemo pričamo o prošlim, ali kažem ti, šta si ti onda tu okej i fair i korektan. Ja ti kažem, ne sam se jedino ogrešilo o tebe. Jedino o igraču. A ima. Čekaj, ti misliš da je fair ovo što radiš sa Vitom? No imam pravo, bre, gledam koga hoću, šta hoću, pa ne pričam ja samo s njom. Pa ne pričam ja samo s njom. Ne flertuješ onda s njom. Pa ne, što sam ja dobar lik? Ti si taj lik koji mi je plako i hteo da ide kući i rekao da nikad više ne bi muvao tuđu ženu. Kada? Kada? Pa evo pre dve godine. Kad? Si pričao da ti je greška najveća da se kaješ, ovdje za stolom si pričao. Pa da, nije mi izašlo dobro po mene tada. Evo, a da ti kažem još nešto, da je ista drugarica koju pomeriš me isto zvala i rekla da je kupila od tebe procente i da ćeš da uđeš u zadrugu i da ćeš mi raditi o glavi. Pa to ne znam baš tako. Evo ja ti kažem, pitala me, prvo nije kupila od mene. Marko, sam te zvala da ga pitam. Pitala veliku šepicu, ali nije... pa si tražio pare i sve znam. Evo ti, prva stvar. Ja ti pričam što meni pričaju ti ljudi. Onda, a ti meni onda sireš, razmisli, a ne sireš tim ljudima. Onda razmisli, pa ja ne sireš, oni nisu moji prijatelji, ona nije moj prijatelj. Znači, svi vi mene lažete, svima ja ne odgovaram. To vidi svi sa njima. Svi ste vi super. To vidi s njima, ja imam drugo društvo, kažem, totalno. Ja ne znam da totalno. Ti imaš drugo društvo, kad to mi Tamara Marić rekla da prodaješ procente. Pa nije kupila mene procenu. Eto, vidiš da si pogrešila. Ja ti kažem što je ona meni rekla. Pa jebi ga. I da li se ljutiš da kupimo od Anđela Rankovića procenu? Nije kupila mene. Ima pravo da ih pominjem sve. Znaš zbog čega? Zato što su oni meni pričali sve to. I sad ću sve da pričam. Da, u mom stanu je bio, evo sad ću ti reći. Samo ti kažem. Evo samo ti kažem. Čovjek izlazi za par dana iz zatvora. A ti reci njemu šta je nađeno. Nikad privođeno. Nikad me zvali na razgovor. Ti si pričala ženu o tome. Mila Milošević neka nađe snimak. Čemu ona priča, ima jevo. Ima kod žere u telefonu kakav mi je stan bio. Koga bio boli, bre, kurac pa za to? Pa ti si ti meni pretio. Evo, šta sam ti pretio? Ja sam tebi... Ja sam tebi... Pa sam ja negde to rekao za tebe. Ne, ali pošto me držiš u šaci, pa ne držim te, bole me kurac, ja te držim u šaci. Evo, ja ti kažem. Pa ja ti kažem, čemu, ma koga boli kurac za to? Koga to zanima? Ne može, pa sad da me držiš u šaci, da mi pretim. Pa viš da ona napada. Pa viš da ona napinje. Ajde, da vidim šta još. Da ti objasnim ja. Ja 11. decembra kad sam ušao ovdje, jel sam ja tebi reč rekao? Ne pružio si mi ruku, ali si mi drugom zavu nož u leđa. Ma šta sam ti ja zabao nož u leđu? Šta ti misliš da je normalno posle cijele naše istorije i svega da ti uđeš i Aniti kupuješ palačinku i flertujete posle nepuna 24 časa? Kupio sam i Maje, šta imam? Znaš kao, ma bre. Luka, ti si se razveo od žene koja te je prevarila i tužan si i sjeban si, ali ću ja da dođem jer sam ti pre toga dva put ribu imao nešto sa tom. I ja ću da dođem pa ću, imam pravo da ti muvam opet ženu. Šta me boli kurac? Ma ja, koji je? Misliš da je neki muškarac? Da je neki muškarac, misliš da bi ti oprostio, sad ja sam žena, pa ne mogu da se suprotim sa tom. Šta bi mi? Ti misliš da bi ti neko ovako prošao tek tako? Ko traži da mi ti opraši? Ti druga stvar, praviš od sebe, praviš da si ti neki presveti, neki anđelo, nešto. Pa evo nisam. Nisam. Pošto nisam, ja pošto pričam. Tako je, za tebe.
tebe, za tebe sam najveći folirant kog si ikad upoznala, jesi tako rekla? Tako je. Evo, takav ću da budem do kraja života. Najveći, isti koji ona. Ti si za mene najveći folirant, jer 7 sezona radiš iste stvari, već 7 sezona. Plakali ste, plakali ste, molim folirant. Te, krivo mi je, kuca na kapiju, a sada radim. Pa i ti si, i tebi je bilo, i ti si htjela posle petice da pričamo i da se družimo još to, šta? Kad sam se ja htjela posle petice? Posle petice, što je ovdje mene ostati još ovo što? Jedina stvar što sam ti rekla, sad ja se družiš sa mnom, ne treba. Kad smo išli u mani, kad ste ti i sebe skrenuli u mani, ja te pitala, pf, ironično da idem, ti si rekao, nemoj, idi čekate kući žene. Tako, to se slažem da sam bila pijana, da si me poslu kući, da nismo otišli zajedno u mani. Zato što nema šta mi da tražimo zajedno. Ja tebi kažem, ja nisam planirala da se družim s tobom, ništa. Iskreno sam ti rekla, kako možeš tu noć onda pitaš mene i Šebez da idemo negde? Ako ne planiraš. Ma nisam pitala, mene Šebez pitao. Mene Šebez pitao, išle drogirali se, išle drogirali se i posle me pitao da idem u banju. Pričaš o čoveku tako. Evo priču, što me voli kurac. Kako tu, kako evo kad me već vučeš za jec. Što pričaš tako? Ne, ti hoćeš da kažeš da me tebe došla sam te molila da se družim. Ne, rekla sam ti. Evo ne možeš da pričaš to do njega kad sam ja bio celo. Evo kažem, evo nije Šebez jasan. Pa bili oni. Nije Šebez, izvini Šebez jasan. Evo ovako, i on je isto super drug. A znam zašto si to rekla. Zašto? Zato što te i on naduvo kurca mi rekao, vrati, ne, da ne želi družiti nam. Ne, a... ne, nego ženu moju. E, nego mi je napisao, popušti mi kurac tvoja žena. E sad, pošto si tako pričala za Šebe, sad ću ja ti kažem. Ja imam poruku gdje te naduvo kurcem i gdje ti je rekao da je završio s tom do kraja života. I blokirao te. Tvoj veliki drug isto. Evo ja imam, Marko ima iste poruke. Isto. A znaš kako je krenulo? Jel te blokirao drug Šebez? Pa što ako me blokirao? Pa šta? Pa znaš kako me, jesi gledao čito poruke do kraja? Nis, pa, ime pa to ti priča, pa onda slušaj kako je bilo. Pa čekaj, Šebez, ti ćeš tako onda uvek, svi ti bili dobri, ko više nije dobar, onda on ovo, on ovo, on ovo. Šebez se naljutio što ga nisam zvala na svadbu. Ma to već ne. I meni je novinar jedan rekao da me Šebez pljuje. Ja ga pitam, što me pljuješ, brate, što si ljut na mene? Šta sam ti uradila? I on mi kaže da je ljut što ga nisam zvala na svadbu, evo ti tvoji kumovi lažni drugovi. To mi je napisao. Ja mu kažem, brate, molila sam te da se družimo, ti si se ogrešio od mene, sve ti nisi hteo, i on mi napiše, eto ti i naduva me kurcem, i naduva moju ženu kurcem i uzme i blokira. A jednu stvar, znači, osam ti sa... Rekao sam ti zašto te je Šebez blokirao. Eto, tebe lažu. Pa ne lažu me, ja sam imao poruku kojom tebi poslao naduvo te i blokirao. Evo, ja ti dam sve poruke, da vidiš kako je počelo. A ti, evo odmah sad, pošto... Ne, nego mi je poslao i ti spominješ svoju najbolju prijateljicu koja je meni rekla da ja nju ispoštujem jer je ona tebe molila za drugi jedan da se ne govori njeno ime, a ja se ne družim isto tako s njom i zna ona to. E sad, pošto je tebi pričala za procente, za zadrugu i sve ostalo, ona je mene molila 850.000 puta da se družimo, da se mirimo, govorila mi je kako tebi priča. Pa nije samo tebe, pa moli i Sanju Stanković isto. Pa ja znam da mi radi... I onda dođeš ti sad kao i pričaš meni kako ona tebi pričala ovo i ono. E ja se zato ne družim sa svima vama. Sa svima vama se ne družim zato. Zato što svi uvaljuju se kurčeve jednim drugima. Suprostavi se i drugima koji tebe lažu i mene. Ma ja sam ih od... Ja sam ih slonio. Ja sam ih slonio. Su smradovi i oni koji pričaju to, ne, ja se... a ne maturu na duvara. Mene oni ne interesuju. Vi ste svi ne. Dobri, vi se ličete, a ja sam loša. To sve tvoje društvo. Jesi ti družiš sa mojim, ti družiš sa mojim Davidom, sa Baneta, s nekim onih? Ne, nemam potrebe. Pa to je sve ovo tvoje društvo. A što ti čuješ sa mojim društvom? Ne čujem se, s kojim? Pa evo čuo, rekao si mi sad da se čuo sa Tamarom. Da te molila da se družite i sve to. To je bilo posle zadruge pet. Evo ja ti kažem, a... ti isti ljudi koji tebe moli, i tebe pljuju i mene pljuju. To su tvoje prijatelji. Mene boli kura što vam pljuje kad ja nju ne smatram za prijatelja. Baš zašto znam da sve evo to radi. Ja tebi i tebi i meni, ja ali mene boli kurac. Isto ko što si naveo sada to, ja, kao što ja tebi pričam, ja tebi ne lažem te ništa. Evo isto, kao što ti je neko poslao poruku, moraš da se zapitaš zašto me je neko naduvao. Da ga pitaš, brate, kako je krenuo, što ga nisi pitao što si je naduvao, kako je krenuo. Pa nebitna mi je ta tema, nebitna ja mi je uopšte. Ja ti pričam, krenulo je zato što se on nadurio na mene, zato što ga nisam zvala na svadbu. On je mene, pljuješ me okolo, dođe mi novinar, kaže mi i očekuješ onda... da te zovem na svadbu. A, što ti, a ne... ti sad koristiš to protiv mene kao argument. Ne koristim, nego si počela pričati.
pričaš o dečku budalaštine tu. Kako budal? On pička, on smrad, on nije nikakav prijatelj, on i ja išli ovo ono. Šta? Evo, ne, što ti to? Su to rekli, evo, izvinjavam se, gospodina, što pričaš čemu loše ja o njemu? Što pričaš evo loše ja o njemu? Pa evo ne. Ja pa na primjer, zato što mi je napušio ženu bez razloga i mene. Pa ta... Mrtav pijen došao, izdrko mi se, zato što ga nisam zvala. Onda se ne družiš s njim. Tako je, šta? Ali onda ti ne kažeš šefe ste na dubu pa i blokirao. Pa jeste, nego kažeš ovako, da, nisam zvala šebeza na svadbu, zato što sam čula da me olaja. Svuda. Dobro. I vi ste završili. I završim. Zati zato kažem. Ali nije me šebez naduvao anđelo zbog toga što on kao nešto ne želi. A znaš što te naduvao? Što možda ima više nekih razloga. Jesi pitala što? Treba to ranije da uradi. Pa jebi ga. Da me olajava. Jebi ga. I onda kao ja loše što sam ga pitala. Jebi brate, čujem da me olajavaš. Jebi ga. I on se ljuti. Pa zamisli tu ironiju. Onda ima protiv mene još više stvari, a ljuti se što ga ne zovem na svadbu. Ali vidi, ali mnogo ima tih dešavanja oko tebe i tako i ovi prijatelji. Pa jebi ga. Pa zapitaj se malo. Pa gledaj, pa zapitaj se. Ja ti kažem, isto ko što treba se zapitam za tebe. Ja ne. Ja za mene kažem, ne, ti ja sam za završili. Za ovu tamo imam pravo da je zovem kako ja hoću. Ti sigurno nećeš ne, braniti. Pa ne, znaš, zamisli kao ironiju